Zovem se Zorana Trbović, učiteljica sam osnovne škole Milena Pavlović Barili. Kada kažemo inovacije, prva pomisao nam je na tehnologiju i tu jesu promene ogromne i revolucionarne. Međutim, promenu obrazovnoj tehnologiji mora da prati promena u svim ostalim elementima nastave, prvenstveno u metodama, oblicima i tehnikama rada. Zato mi je posebno drago što sam imala čast da učestvujem u školskom klimatskom izazovu, jer projektnu nastavu ističem kao posebno efikasnu u radu sa decom, jer deca imaju priliku da sami biraju temu, da sami traže informacije koje su im potrebne, da pronalaze rešenja, da prave svoje radove i na kraju da ih prezentuje. Projektna nastava ostvaruje istovremeno ishod iz različitih predmeta i zato mislim da Designaton metod ima izuzetnu mogućnost primene u nastavi, jer klimatske promene koje se dešavaju jesu promene u svim oblastima i svim sferama, međutim, mnogo se o njima priča, čini mi se da se malo po tom pitanju radi. Drago mi je da deca imaju priliku da shvate da mogu da menjaju svet, da se njihovo mišljenje čuje, da se njihove ideje čuju, jer nastavnici imaju problem sa novinama, prosto uvek žele da rade sa onim što je već provereno, tako da će deca biti u prilici da aktivno učestvuju samo ukoliko je nastavnik spreman da se usavršava, da pokuša nešto novo. Međutim, nisu, kažem, nastavnici dovoljno otvoreni po tom pitanju, a mislim da ukoliko je nastavnik spreman na sve to, i treba biti posvećen, jer posvećen nastavnik će sigurno naći rešenje za probleme, iznalaziti kreativne načine, a mislim da time dajemo i jedan uzor deci kako treba i oni da se nose sa problemima. Moj savet i deci i kolegama bio bi da maštaju i da nikada ne prestaju da se igraju, jer mašta možemo da promenimo svet, mašta nema granice i zato maštajte i igrajte se.